danas ćemo da naučimo puno korisnih stvari kad je higijena u pitanju, kad je... zašto? Dobar dan. Je tako, Pajić, specijalista... higijene. Ajte, tačno, jer mi je baš ovako iznenađenje da postoji, kad je vaša profesija u pitanju, da postoji takva specijalizacija. Pa to je malo poznata grana medicine, mada je jedna od najstarijih. Pošto higijena je grčka boginja i prvi postulat higija, tako je upravo to, to smo čuli svi iz opšteg obrazovanja. Upravo je to i početak pravog zdravstvenog sistema, da kažemo, stari Grci su verovali da je higijena pola zdravlja. Tako da higijena, naša delatnost koju se i ja bavim, je proistekla iz toga, kao i ono u zdravom telu, zdrav duh i neki drugi postulati zdravog života, uređenja naselja i tako dalje, koji su bili osnovni elementi tada prevencije bolesti. Mi proističemo iz te grane medicine, ja sam specijalista higijene, dodajemo i medicinske ekologije, pošto se dobrim delom bavimo ekologijom u okruženju, u zajednici, pratimo praktično uticaje faktore spoljašnje sredine na zdravlje ljudi. Pratim uticaje unosa životnih namirnica, vode i hrane takođe. Tako da je ovo jedna velika oblast medicine koja je, opet da kažem, malo poznata, ali naravno mi u pozadini delujemo na prevenciji zdravlja, to je vrlo bitno. I gospodin Darko Glavaš. Dobar dan. Domaćine, kako ste domaćine? A drago mi je da, evo, mi smo pričali o Zavodu za javno zdravlje Beograd. Nisam do sada. I smatram da bi trebalo naši gledaoci da se upoznaju sa tim, jer ovo je ponovo jedna od tema koju obrađujemo, a da se tiče svih. Znači, opet, nisu samo Beograđani, nisu samo... Znači, ovo je baš posvećeno svima i uz saglasnost tvoju nešto, ja bi da napravimo da to bude kroz dve emisije, kako bismo mogli da predstavimo našim sugrađanima, našim prijateljima, sve čime se bavi Zavod, jer smatram da se i kao zemlja i kao društvo nalazimo na jednoj raskrsnici, što klimatskoj, što opet društvenoj ili sociološkoj, gde se meša dosta kultura, gde se meša dosta toga i mislim da nije jedna emisija dovoljno da predstavimo sve čime se bavi Zavod. Evo, doktor nam može malo više podataka dati. Svakako, mi smo, ja se pre sve zahvaljujem ovako konciznom planu. Darko Glavaš, kad se pojavio, kod njega je sve kako treba, dakle, sređeno, pametno, uređeno i koncizno, to je lepa reč, koncizno. E, dobro, ajmo ovako, čime se gradski zavod se bavi? Za zdravlje? Da, da kažemo, kratko, pa Gradski zavod za javno zdravlje, ranije je to bio Gradski zavod za zaštitu zdravlja. Što se to... Pa došlo je do promjene, da kažemo, sistematizacije, odnosno čak i naziva, u skladu sa nekim prilagođavanjima, da kažem, istim tim preventivnim granima, možda u Evropskoj uniji dolazili su određeni stručnjaci koji su nam, da kažem, uslovno rečeno, pomagali da malo uredimo, preuredimo taj sistem i koji su, pored ostalog, inicirali ili predložili da se dodatno promeni naziv naše ustanove, odnosno i drugih ustanova, pošto mi pripadamo mreži Zavoda Instituta za javno zdravlje, kojih ima 24 u Republici Srbiji, a mi smo teritorijalno raspoređeni za grad Beograd. Mi smo jedna preventivna javno zdravstvena ustanova u okviru koje se obavljaju socijalno-medicinska, higijenska, ekološka i ekotoksikološka, zatim epidemiološka i mikrobiološka delatnost. Praktično, osnovna misija svih zavoda instituta za javno zdravlje je preveniranje i zaštita zdravlja stanovništva, a u okviru toga i unapređenje i očuvanje opšte životne sredine, pošto je to jedan od važnih aspekata za zdravlje u pogotovo urbanim sredinama, a i šire. Da, da, a ovdje treba voditi računa o tome da kad kažete o zdravlju stanovništva, ali ne na način kako se bave vaše kolege lekari po domove zdravlja i po bolnicama, nego je nešto potpuno drugačije. Da, to je jedan drugo, čitav zdravstveni sistem je tako, uslovno da imamo preventivnu, sekundarnu, tercijarnu zdravstvenu zaštitu. Mi smo preventivci, oni koji kroz svoje znanje i svoje akcije deluju tako da ne dođe do bolesti i u okviru toga imamo naše aktivnosti kao što su promocija zdravlja, koja je vrlo bitna, znači u zajednici, edukacija kako stanovništva, tako i samih edukatora koji dalje prenose znanje o zdravim stilovima života, izbjegavanjima nezdravih opak načina ponašanja, faktora rizika, njihovog uticaja na zdravlje, priča o tome, tako da jednostavno i druge aktivnosti koje Gradski zavod provodi u okviru delatnosti socijalne medicine, a to je upravo organizacija zdravstvene službe uopšte, znači na nivou grada Beograda, pošto smo mi teritorijalno raspoređeni, nas je osnovala Republika Srbije, odnosno Ministarstvo zdravlja, državna smo institucija,
i određena za teritoriju grada Beograda da budemo podrška ka zdravstvenog sistemu i u okviru toga i pratimo aktivnosti zdravstvenog sistema, analizu, planiranje, pratimo aktivnosti drugih segmenata zdravstva, efikasnost, njihove planove koje su prethodno doneli za realizaciju, njihove, znači, elaboriranje svega toga, davanje sistemu zdravstvenog podataka o tome, zatim analiza svih podataka o zdravstvenom stanju stanovništva na teritoriji grada Beograda, o obolevanju, o uzrocima obolevanja, smrtnosti, pojave različitih bolesti, praćenje faktora rizika, kako u životnoj sredini, tako za stilove života i neke druge epidemiološke stvari. Zatim naša epidemiologija koja se bavi praktično praćenjem kako zaraznih bolesti, tako i hroničnih nezaraznih bolesti koje su masovne, prevencijom toga i stoga, znači jednostavno široka jedna lepeza aktivnosti, imamo biostatistiku, informatiku, jedan veliki informativni sistem koji sve te podatke sakuplja, obrađuje, analizira i dostavlja državnom sektoru da može dalje da planira sistem zdravstva na teritoriji grada Beograda, a time i šire su ti podaci vrlo bitni za analizu i za planiranje. Dobro, ovako ja to nekako gledam, kada se rodimo, svi smo manje više rođeni sa 24-karatnim zdravljem. Svi smo darivani, beba se rodi zdrava, puca kod. E sad, toko života svako nekako krčmi to svoje bogatstvo. Nekoga čuva, nekoga odmah krene tamo čim može da nešto malo potroši. Ali računajte i na rizike koji dolaze iz okruženja. Jer, upravo to. To je ono gdje nam zavod i pomaže. Jer zavod na neki način usmerava i to kako će određeno komunalnu delatnost da izvršavaju komunalno preduzeće. Jer zavod je sa nama i u štabu za vanredne situacije. Rizici koji dolaze, pa pre svega, znači, rizike kada sami bacamo smeće, to je kada pravimo divlju deponiju. Zavod je opet tu da da savete, tu su komunalna preduzeća, da isprate te savete, da se prilagode. Zavod je taj koji kontroliše kako radi gradska deponija, kako rade opštinske deponije, na koji način se pre svega deponuje smeće, onda sređuje, na koji način se prekriva deponija, šta se otvara sledeće, da li je to imalo uticaj na životnu sredinu. Znači, svi smo praktično kao jedan ekosistem zatvoren, gde je zavod kontrolni faktor, a mi smo onako kao u ćeliji mitohondrije koje trebaju da izvedu određene aktivnosti kako bi se sama ćelija hranila ili kako bi ćelija se izborila sa određenim napadima koji stižu. Doktore, da li postoje određene tribine? Na koji način vi pravite tu prevenciju? Znate, od mene zavisa da, evo sada dolazim na posao, gledam stari gospodin, došao mi, otišao je, inače mi je došao da podignem to što je bacio na asfalt i da mu ubacim nazad u kola. Da, nažalost. To je tamo kada se ide pravo gore ka Topčidinskoj zvezdi, a desno dole silazi na ono račvanje za sajam, odnosno za Novi Beograd. Dakle, bilo mi je strašno žao da vidim tu scenu. Kako da utičemo na tog jednog takvog pojedinca? Kako da, Darko također, kako da pravimo tu vrstu dizanje svesti? Evo ovako nešto. Kako i zašto? Stalnim apelima, stalnim podsjećanjem. Znači, i tu stvarno moram da ti se zahvalim nešto na svemu što si prethodnih godina pomogao da zajednički uradimo. Jer samo skretanjem pažnje, na kraju krajeva, evo, prepoznali su to i naši sugrađani, prepoznali su to i u regionu. Zbog toga i zovu da se odmah reše problemi, jer svaki rešen problem je jedan rizik manji. Ajmo, neko se javlja, ja se izvinjam, samo neko se javlja, pa ćemo odmah da se, doktore, nastavimo tu priču. Odakle vi zovete? Dobar dan. Dobar dan, zove mi se Bežanijske kose. Izvolite. Preko puta moga stana i naših zgrada nalazi se romsko naselje, ne higijensko romsko naselje. Dobro. Ali meni je mnogo lepo ovo što doktor priča o zdravlju i o svemu, a šta ću ja da uradim kad ne smijem da otvorim prozor, ni leti, ni zimi, kad oni nalože gume? Naša deca, znači, ne udišu čist vazduh, što je osnovno. Dobro. A drugo, a već 13 godine pričaju kako će da isklanja. O tome nema reči. A drugo, toliko ima prljavštine. Deponije su toliko velike da to nisu tone, to su vagoni. Jeste prošle godine malo počišćeno, ali ne ulazi se u njihov deo, jer tamo stoji plastika koju oni zapale, pa počne da smrdi. Ima ljudi koji su asmatičari, na primjer i ja, koja imam alergiju, počnem da se gušim, ali za mene uopšte nije bitno, bitno je za male naraštaj koji raste. Dobro. Šta imate na to da mi kažete? Evo sad ću da vam kažem, gospodin Glavaš, samo recite gde je to tačno. Znam tačno. To je zadnja stanica 74 i 75.
Hvala na uključenju. Naravno, hvala gledateljki sa Bežanijske kose. Jeste, više smo puta čak i u ovoj emisiji skretali pažnju na problem tog neformalnog, nehigijenskog naselja. Ono je čišćeno evo već 5 puta unazad 4 godine. Od toga se jednom i ministarka Zorana Mihajlović uključila u samu akciju čišćenja. Između ostalog počeli smo organizovano rešavanje celog tog problema postavkom suvih toaleta i stalnim odnošenjem smeća dok se trajno ne reši problem svih vas. Jer činjenica je da su oni tu došli i činjenica je da je to naselje preraslo neki, da kažemo, broj od preko 30 porodica koje se nalaze na terenu i da oni tu žive, kako ko neki su i preko 15 godina u celoj toj zoni, a imamo ih čak i koji su, da kažemo, starosedeoci malo duže, tako da su dobili i papire i postali su punopravni sugrađani naši Beograđani. Tako da se ide u organizovano, znači ove godine po najavama i gradskog menadžmenta će se rešiti prva dva neformalna naselja po principu po kojem su urađeni i Belvil i Gazela, a to je organizovano rešavanje problema sa resocijalizacijom tih ljudi, to jest jedan deo ljudi koji imaju svoje domove i ostalo, oni su vraćeni u mesta njihovog prebivanja, tamo gde imaju i imovinu i nepokretnosti, čak ogromne kuće, imali smo slučaje da imaju kuće po par stotina kvadrata, ali su dolazili u Beograd i živeli u ovim neformalnim naseljima, dok su drugi pre svega znači smešteni prvo u mobilne stambene jedinice, a posle toga je sistematski rešavan u saradnju sa Evropskom unijom njihov problem. Naravno, tu nam je i doktor, pomagao. U ovoj godini sigurno neće biti rešeno naselje Bežanijska kosa, ali je znači ono u planu za naredni period da bude rešeno, baš po principu kako smo uradili i Belvil i Gazelu. To ste čuli, draga gospođo, doktore? Pa evo šta da kažem, Darko je rekao suštinu ovog problema, on je pre svega komunalni problem komunalnog uređenja određenog dela naselja. Jednostavno, taj problem, iako je možda mali globalno posmatrano za teritoriju grada Beograda, ali svakako veliki za stanare oko tog dela, neuređenog dela naselja, odnosno neformalnog naselja o kome je sada reč, jednostavno, tu je mora da bude šira društvena akcija, ne samo komunalni službi, nego službe socijalne zaštite, naravno zdravstvene službe koje bi propratila to i dala preporuke da se tu nešto uradi. Jednostavno, tu sada nema uslova da u jednom nehigijenski formirano naselju uvesti neke komunalne adekvatne službe, odnosno infrastrukturu. To smo imali i ranije problem sa više lokacije u gradu gde smo mi takođe odlazili, pratili tu situaciju. Ona je predstavlja izvestan rizik svakako, pre svega za stanovništvo koje boravi u takvim neuređenim naseljima, nehigijenskim, zbog mogućih pojave epidemioloških rizika, zbog pojave činjenice da tamo nema adekvatnog ni vodosnabdevanja, ni dispozicije otpadnih materija. Jednostavno, to je jedan značajan problem, a rešava se samo sistemski upravo raseljavanjem i obezbeđivanjem adekvatnih uslova za nove stambene jedinice, odnosno za jednostavno smeštaj tamo koji je obezbeđen, ima osnovne higijenske uslove, a u ovim uslovima sada to ne može da se izvede. Evo, imamo još nekog pored telefona. Ne znam zašto mi ne radi ovaj moj sistem za rano upozoravanje da imam telefonskog gosta. Sad ćemo da vidimo da me... Kako bi ja volao da se ovo snimi. Ali dobro, ne možete sada vidite. Sve jedno, izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ja se izvinjam, dobro, ja sam sad trenutno mimo teme, ali je gospodin Vlaoš tu. Naravno, izvolite. Pa sam htjela njemu da postavim pitanje, postavljala sam pitanje na prijavi problem, u stvari prijavila sam jednom problem, pa sam postavila pitanje zašto to nije urađeno. Radili su, ne znam šta su radili, kopali su, verovatno on zna gde je to, kad se silazi niz iz... To je na Karaburmi, Dragoslava Srejovića, niz astronomsku i onda imaju tu dole stepenice ravno i tu je postavljena samo ona provizorna Gospodin, ja se izvinjam, mnogo ste opširno. Malo suzite, izvinite. Te stepenice kad se zajuri od ozgo. Ajte malo samo na pitanje. Već dva meseca to tako stoji. U redu, i šta je problem? Pa problem je zato što nije urađeno to nikako. Samo je postavljen šoder, nije se pokrilo asfaltom, to je mali jedan trotuar, a bankina je uklonjena. Dobro, hvala vam puno na javljanju. Moramo da budemo malo koncizniji i precizniji jer nemamo mnogo vremena za toliko široku priču.
Gospodine Glavaš, šta kažete? Naravno, znači, gradilište je odjavljeno u skladu sa zakonom i sada se čeka da Beograd put pristupi zatvaranju samog tog dela. To nije na glavnim saobraćajnicama, jer prioritet po kojem Beograd put radi, jer je i činjenica da da je gradilišna sezona počela i da stvarno ima veliki broj problema, tako da nekada je potrebno sačekati 15 dana, mjesec dana, ali na kraju krajeva sve smo probleme koji su naši sugrađani prijavili i rešili, s tim što znači idemo po prioritetima. Ovo jeste problem koji naravno smeta stanovnicima tog dela grada i njima je kao takav ogroman, ali nije na nekoj saobraćajnici koja je izuzetno frekventna i gde se mora pristupiti momentalnom rešavanju takvih stvari. Nažalost, moramo da radimo po prioritetima, opet imajući u vidu da je vrlo limitiran broj ljudi, a broj gradilišta koje smo otvorili je impozantan, a tek se očekuje otvaranje glavne gradilište. Doktore, opet se neko javlja, ja vidim ćemo imati ovdje i tri epizode, a ne dve epizode, jer ne možemo šta da radim. Izazvali ste ogromnu pažnju naših gledalaca i zato izvolite. Halo. Ops. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan i vama. Pozdravljam goste vaše i Nešu, a pitanje. Treba mi objašnjenje. Zašto je gospodin Vučić primio, nije vezano za ovo, mene to truje, onog nekog Lutalicu, lobistu albanskog i ne znam još čijeg lobistu, belosvetskog Lutalicu, Daniela Servera. Primio ga je kad se zna da je on veliki antisrbik, on truje Srbiju, on truje Srbe. Ajde, moram da vas prekidam, nije tu gospodin Vučić, ne može da daje ni gospodin Glavaš. Ni Dragan Pajić ne može da da odgovor na to pitanje, ja još manje. Znači, nemojte, budite u temi, aman, pa nemojte to da radite. Ne, a šta očekujete sad da kažem? Gospodin Vučić nije to uradio ili uradio zato i zato. Pa kako može neko da vam to odgovori? Hvala puno u svakom slučaju što nas gledate i što ste aktivni. Ali svejedno se ovdje vidi koliko vam građani veruju. Znači, ne, u redu je, ali ne može niko od nas da da validan odgovor, ni da nastuti odgovor. Ovdje se sada bavimo komunalnom problematikom i toga se držimo. Ma ne, u redu je da čovjek pita, ali vi ste sami svjesni da ne možemo, evo, izgubili smo puno vremena, ali hvala vam što ste sa nama i što ste tu i što učestvujete u celoj priči. Ajmo poslije za upotrebu sljedeće. Doktor Dragan Pajić. Iz, kako se zove, zavoda za... Gradskog zavoda za javno. A promeni s time, pa ne mogu da naviknem. Kako god, može kratko, gradski zavod, svi nas znaju kao gradski zavod, nego se spominjaju po Srbiji, gradski zavod, obično se misli na nas. E, ipak neko sveti tamo, doktore. Sveti nam neko, ajde da vidimo ko sveti. Evo, izvolite, slobodno. Halo. Izvolite. Ako možete odmah, ako ne, da ja nastavim sa svojim. Halo. Halo. Da, izvolite, požulite me. Nešto Svetlana ovdje iz Zemuna, drago mi je, super imate goste i pohvale, svi super rade. Imala bi jedan predlog što se tiče razvrstavanja sekundarnog otpada. Ja mislim da to nije neki problem. Postavljane su neke kante, međutim, to se posve ne gleda. Znači, to mora da postoji kao ono što se kaže jednom u mesecu, ne znam, subota, za iznošenje kava. Eto, znači, postavi se toliko tog plastike, ovog onog, da se razvrsta, može veoma jednostavno i to bi bilo korisno svima, samo da se uvek kontroliše svake nedelje i da se to jednostavno sprovede. I onda bi bilo i ovog drugog zdravlja i svega. Pozdrav! Samo trenutak, bre, gde ćete? Jeste tu? Jeste bili na Lidu skoro? Nije, ja nisam, dok se ne postavi most. Aha, a da li ste vi zadovoljni kada ste bili na Lidu i kada ste se kupali, kako to izgleda? Da li je na tom mjestu dobra ta voda? Kažu da je Dunav drugačiji od Save, to će poslije doktor malo da nam objasni. Jeste. Šta jeste? Ma to je super, zato što je to matica. Ma to je fantazija. E, ali pričat ćemo o tome. Hvala vam puno. Hvala Svetlani. Hajmo da vidimo redom. I ono što radi naša gradska čistoća, to je opet urađeno i u saradnji sa zavodom, a to je postavljeno je za sada 70 reciklažnih ostrva, gde je svaki kontejner druge boje, drugog otvora i jasno obeleženo koji otpad ide na njega. Da li je staklo, da li je PET, da li je metal, da li je papir.
Još uvek nismo počeli da radimo sa kompostom, ali ja se iskreno nadam da ćemo u narednih 5 godina i to da počnemo i ti kontejneri se kontrolišu dnevno. I oni se odvoze dnevno i oni se odvoze na mesta gde se još jednom proverava da li su naši sugrađani stvarno bacili samo ono što treba da je bačeno unutra. Dešava se nekako lep kontejner, tu je mi, taman je bio, koji je najbliži u njemu, a otvor je bio dovoljno velik da može da prođe ono kućno smeće. Znači, još jednom apel svima, reciklaž na ostrva, koristite na način na koji je to predviđeno, kućno smeće se opet baca na, za to predviđene sudove, ali znači nek naša gledateljka ne brine, znači ovo se redovno kontroliše i strategije da ćemo toga postavljati sve više. I apelujemo malo na savest. Apelujemo, nemojte praviti divlje deponije, nemojte odlagati smeće gde mu mesto nije. To je jedan od bitnih problema, da kažemo neki problema ili vrući tačaka koje mi možemo da istaknemo sa aspekta upravo zaštite zdravlja i zaštite životne sredine u svim sredinama našima, ali sada smo fokusirani na grad Beograd. Upravo je to svest o zaštiti životne sredine, potrebi poštovanja određenih već ustaljenih procedura, već je kroz sistem nešto obezbeđeno i to minimalno treba da poštujemo s jedne strane. S druge strane, da razvijemo dalje svest o potrebi daljeg očuvanja životne sredine, tim i zdravlje ljudi, i dalje da napređujemo sistem prikupljanja otpada koji je vrlo bitan za uopšte komunalno uređenje određene sredine. Jer sad je reč o čvrstom otpadu i pohvaljujem svest ove naše sugrađanke kako brine o tome. Jednostavno, to je pravi način, to je pravi put da svi brinemo o tome da li je to dobro razvrstano i da sami činimo ono kako treba da činimo. Ajmo, vidim kako nam vreme leti, leti vreme, brzina munje. Ajte vi, naravno, ajte se dogovorimo, 30 sekundi, je li dovoljno? Jeste, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Za mene nije dovoljno 30 sekundi. 32. Je, da, dobro, 32. Pozdravljam doktora iz Gradskog zavoda za zdravstvenu zaštitu. Hvala lepo, hvala. I molim vas, doktore, vi imate sedu glavicu sa najboljim godinama radnim. Savetujte da svi bacaju smeće kroz prozor. Obavezno. A onda neće bacati. Doktor Mladenović, vaš nekadašnji, je bio dobar učitelj, ali kad mi je ušao sa cipelama u kuhinju, ja sam mu rekla da izađe. Gospodina Glavaša pozdravljam. Veoma brine o ovom gradu, ali sutra, preko sutra će mu biti žao što se toliko trudi, jer ga ništa ne zna. A što da mu neće? Još neće. Najbolji su kontejneri, oni podzemni, gde će, koje treba zatvoriti, evo ima dva u Blagoja Parovića, ja sam juče stavljala granje da neko ne zaglavi u ono zarđalo. Eto, i dosta, nešto od mene dosta. Dovoljno, hvala puno na uključenju i vaću da promovišemo saradnicu. Da emisija Nešina jako kratko traje, jer ovo je i za van Srbije. Zatražit ću od našeg gazde da nam produži još 20 sata najmanje, pa da stignemo sve da kažem. Biće nastavka ove priče, jer tek smo počeli, što kaže Miroslav Ilić. Tek smo počeli, negde pred kraj koncerta, kaže, tek smo počeli. Nema šta, dobro je primetila okrenjena naša ova sad zadnja sagovornica. Treba nam, u stvari, armija saradnika. Mi svi moramo da podižemo svest, da unapređujemo zdravlje, da unapređujemo životnu sredinu, da je očuvamo, da je unapredimo. A to ćemo samo kroz svesnu i sistemsku akciju, da bude udružen i sam sistem koji treba da obezbedi određene uslove i sami građani koji to treba da pospeše i da primenjuju ono što je već uspostavljeno i da unaprede na svojim razmišljanjem, svojim stavovima. Evo, ovakvi su pravi stavove gde možemo da prijavimo neki slučaj, gde moramo da reagujemo. Ali ne možemo reći da savjetujemo nešto loše da bi bilo obrnuto. Nažalost, naš narod često se dešava i to da mu se kaže jedno, a on ponekad to relativizuje i kaže da učinit ću nešto drugo, olako se razmišlja, ali svi umemo da kažemo imamo problem od onoga, ali i mi stvaramo nekome drugom i uvek moramo poći od sebe. To je ključna stvar u svemu, u razvoju svesti, poći od sebe, shvatiti gde smo mi, šta smo mi i u kakvom društvu i zajednici želimo da živimo. Ako želimo uređenoj, dobroj, plemenitoj, koja će međusobno podržavati i čuvati sistem koji funkcioniše, onda moramo tako i da se ponašamo. Doktore Pajiću, ajmo sada ovako. Broj 3, molim režiju, to je pokrivalica koju smo, evo ovde prisutni gospodin i ovde prisutni gospodin. Noća se to radilo punom parom, da znate da smo pripremali. Nešto malo od priloga. Evo, malo ćemo gledati te fotografije u formi jednog slide showa ili
fotografije kako god hoćete uz muziku. Vidite, piše tamo desno dole u jutarnju kaficu, tek da se zna ko je to radio, ali ajmo ovako. Doktore, evo, šanse da gledajući malo ove fotografije, ispričate još jednu tu dodatnu priču o zavodu. Ima tu i lepih, evo, počelo je, nažalost, sa lošim pričama koji se tiču ovih poplava u Obrenovcu, gde smo zaista zajedno sa kriznim štabovima za reagovanje u vanrednim situacijama i gradskim i opštinskim tada bili na licu mesta, pomagali, činili ono što je naša struka i što je naša, da kažemo, i misija, a to je da štitimo zdravlje stanovništva, da pomažemo, da preventivno delujemo. Ovo je naša zdravstvena ekipa koja je u štabu zasedala, ovo je jedna mobilna fabrika vode koja je tada bila i tako dalje. Mi smo jednostavno mnogo toga tada pratili, analizirali sve ono što su bili zdravstveni aspekti, mogući uticaji, rizici epidemiološki, sanitarno-higijenski. I možemo reći da možemo se i pohvaliti da je čitav sistem tako dobro odreagovao da jednostavno nismo imali obolevanja koja su bila direktno vezana za tu vanrednu situaciju, za poplave. Šta radi meni? Prati, ovo je upravo na Ciganiji, prati se kvalitet vode, jeste Savskog jezera, sa svim aspektima koji su značajni za zdravlje ovaj grada. Došli smo do te vode, sad ćemo samo da imamo zaista puno tema, puno tih aspekata, evo su isto uzorkovanje, ovo je na polju gde je bilo i nekih dioksina, potpuno mere zaštite ono i svega. Ono što je važno da napomenemo našim sugrađanima, evo, doktor je skroman, najveće posledice posle svake katastrofe su epidemije koje se javljaju posle. Na teritoriji Obrenovci, na teritoriji Beograda, posle katastrofalnih poplava nije bilo epidemije i tu moramo svi zajedno da se zahvalimo zavodu. Hvala vam što ste prepoznali ulogu zavoda, zaista mi delujemo u pozadini, da tako kažemo, ali smo uz podršku i aktivno učešće celog sistema za reagovanje u vanrednim situacijama i svi komunalni službi koje su tada stavljene, i vojske i policije, znači čitavog društva i naravno građana koji su jednostavno, da kažemo, i slušali naše savete, doprinili ili doveli do toga da jednostavno nismo imali ni jednu epidemiju, pravo Sjajno. Stanje koje bi moglo da izazove ugrožavanje zdravlja. Ja moram da kažem da gledajući ove fotografije, ređeći ih, praveći ovaj prilog, sam bio fasciniran nekim stvarima da nisam znao da to tako funkcioniše. Gledajući ove momke i devojke na terenu, kao kosmonauti kada se iskrcavaju na mesec. Dakle, zaista to izgleda fascinantno. Da. Osim te, recite nam, kakve su potrebe kada je oprema u pitanju? Kako stojite? Kuburite se pa, tim? Pa znate šta, uvek ima mesta za bolje, pravo da vam kažem, uvek ima mesta za bolje. Mi smo se trudili iz naših sredstava donekle i od onoga što kroz neke programe obezbeđujemo, ali mi se finansiramo samo 30% od strane finansiranih, budžetiranih sredstava. Ali vi niste profitabilna organizacija? Nismo, ali obezbeđujemo sredstva upravo kroz ugovore sa lokalnom zajednicom i sa vodovodima i sa privrednim subjektima, partnerima koji znaju čime se mi bavimo, javljaju nam se upravo da bismo pratili, vidite, mi imamo jako dobro opremljenu laboratoriju koja je zaista jedan veliki složeni sistem, ali skup sistem koji mora da se održava. Mi imamo uvedene sve značajne i neophodne standarde međunarodne, imamo te čisto standarde i laboratorijske i opšte koje govore u prilog kvalitetu naših usluga. Vidite ovde promotivne akcije, naše štandove za promociju zdravlja. Svuda smo tamo gde se obeležavaju određeni dani vezani za pojedine ili bolesti ili faktori rizika. Ovo je edukativna jedna sesija koja se neprestano održava u gradskom zavodu. Edukuju se znači edukatore, ljudi koji će kasnije kroz zdravstveni sistem edukovati same građane i pacijente o tome šta su pravilni stilovi života, kako izbjegnuti faktore rizika, napustiti one ustaljenu praksu, možda loših ponašanja. Tako da jednostavno to je jedan značajni veliki sistem koji na teritoriji grada Beograda zajedno sa gradskim službama obezbeđuje. Jeste, to su visoka tehnologija za upravo da bismo mogli sve da upravljamo tim sistemom zdravstvene zaštite, mi moramo da analiziramo faktore rizika iz spoljne sredine, moramo da pratimo i mikrobiološke i biološke, parazitološke sve te činioce i sve druge stvari koje su bitne za analiziranje stanja. Za kraj ovako da se vidi da je to sve bilo, ali ajmo ovako, da shvatimo našim sugrađanima od noćas, koji je ovako u gluvo doba noći parkirao tamo desno, u dušu palio četiri mikrovice, sve to lepo uradio, tamo svetlja ona hajdučka česma, ako je dosta sablasno. Kad on izlazi ovako se da dva bidona, pentra se tamo ka kolima i izađe nekako i to trpa u gepek. Da li je taj gospodin uradio pravu stvar? Rekli ste ponekad je ovako, ponekad je onako. Pričamo sada o vodi, generalno o vodama našim, kakve su i tekuće i stajeće i česmovača, nečesmovača. Koje su to, drugim rečima, fontane? I pred svega pitam ovu Darkovu našu ljubimicu i moju
tamo onaj petao u Knez Mihajlovoj. Sad moramo, evo ja ću jedan mali uvod da dam. I još nešto, ja se izvinjavam. U ime nekoliko građana ovako prenosim zahvalnost. Već je sve tamo urađeno, čak i promijenjeni smer one ulice. Gračanička ulica, naravno to jeste izvršena analiza od strane sekretarijata za saobraćaj, a po zahtevu naših sugrađana, jer činjenica da uvek moramo da osluškujemo šta nam građani govore. I građanke. I građanke, naravno. Ako pričamo o gradskim česmama, postoje česme za koje odgovara Beogradski vodovod i kanalizacija i gde stiže voda iz gradskog vodovoda. Između ostalo, znači, česma kod Crvenog pevca sa 4 točića mesta je voda iz gradskog vodovoda. To može da se pije bez problema. To može da se pije i to je ono što zajednički sa zavodom stalno testiramo. Ali ono što je daleko veći izazov za sve nas, to su neki bunari, to su neki izvori koji su navodno lekoviti, navodno su tu od pamtiveka i sl. Evo, tu doktor treba da nam pomogne i stvarno da uputimo našim sugrađanima prave apele. Pa, vezano za to, dobro je Darko napravio jednu krucijalnu podelu. To su upravo javne česme i fontane koje su povezane na mrežu Beogradskog vodovoda. Tu je voda M kontrolisana, M odgovarajuće kvaliteta, M se radi neprestana analiza i praćenje od naše strane, kao strane laboratorije samog vodovoda. Znači, to je potpuno bezbedno. Ali postoje javne česme izvori koje su i ranije primarno bili prvi izvori vodosnabdevanja na teritoriji grada Beograda, jer su preko tih izvorišta u zaleđu grada, to je tad bilo Padinovo Mokroluških izvorišta, koje su dovlačena i rimskim vodovodom i turskim i kasnije do terazijske česme gde postoje prvi objekat Beogradskog vodovoda gde je voda dovlačena. Tako da jednostavno sada sve te javne česme su se pomerili kako se grad širio. Urbanizacija koja jednostavno remeti sve te tokove podzemnih voda, beton, asfalt, smanjene zelene površine, sve to utiče na to da su te mnogi izvori nestali, a oni koji sad imamo na periferiji uglavnom su se sačuvali na tamo gde su sportsko-rekreativni centri velike zelene površine kao što je Košutnja, kao ova Hajdučka česma, i ona je bukvalno sinonim za javne česme sa izvorskom vodom. Miljakovački izvori. Odlično ste ispomenuli, Miljakovački izvori su česma sa najboljim kvalitetom vode, što se toga tiče, mi ih pratimo. Međutim, postoje uvek rizici na koje mi moramo da ukažemo. Hajdučka česma je dugo bila, da kažemo, lider u tome, međutim, moramo ipak reći na osnovu dugogodišnjeg praćenja, mi to radimo, da većina česama gotovo sve nemaju adekvatan kvalitet vode za piće i uvek se treba informisati kod gradskog zavoda da li je analiza rađena, kada je rađena i kakve su preporuke. Samo da kažemo lokaciju, to je preko puta Japanskog parka, da tačno na tom mjestu. Ako pričamo o Miljakovačkoj, jeste. Samo da su ona igrališta i tu se nalazi česmice. Tako je, kod one škole, obdaništa praktično. I ta česma je jedna od retkih koje je dobrim delom obezbedila. Znači, ipak treba se, kad su velike kiše, kao što su ovaj period proleća, tada se dešava da ponekad se pojavi neka mikrobiološka neispravnost koja je posebno za nas značajna, mi to pratimo. Ali sa drugog aspekta nema ni jedan, recimo, hemijsku neispravnost, potpuno je bila bezbedna, i to u nekom petogodišnjem periodu praćenja i tako dalje. Nastavlja se logično pitanje za gospodina Glavaša ovde, prisutnog, kada se za koju godinu reši problem kanalizacije, kompletne kanalizacije u Beogradu, samim tim te neke česme će biti lišene dotoka. I da i ne. Pa, neće. To je samo jedan od uticaja koji je vrlo značajan, te septičke jame, ali one su uglavnom raspoređene na periferiji. I jeste i nije. Računajte samo da na teritoriji Beograda imamo 11 podzemnih reka i preko 180 potoka. Podzemnih. Sama urbanizacija grada i širenje grada presecaju neke od postojećih potoka, od postojećih podzemnih reka, skreće se tok. Znači, samim skretanjem sa toka ide se ka nekom zemljištu kroz koje reka ranije nije prolazila i koje može da ima neke određene svoje toksikološke izazove, da ne kažem i opasnosti. Činjenica je da uvek treba postupati u skladu sa preporukama zavoda, to je kad zavod kaže voda je ispravna, voda je neispravna, i to stoji vrlo jasno, uvek je obeleženo. Mi, znate šta, imamo naš sajt, kogod je vičan tome, većina je sada tome, pored ostalog. Ajmo za one koje nisu. Postoji telefonski broj na koji se može okrenuti, može se već sada zapisati, to je 2078634. Polako, 2078 634 634 i 2078605.
na kojima se građani mogu informisati o stanju kvaliteta vode. To je zavod. Jeste, Zavod za javno zdravlje, gradski zavod. Dragi gledalci, ajmo još jednom. 2078634, kraj. Ne, onaj drugi telefon zaboravite. Da, mislim, sigurno ćete ga zaboraviti, neću da ga kažem. pa jeste, jedan je dovoljno. 2078, ajmo ovaj drugi, 605. Taj se lakše pamti. 2078605. Ako imate bilo kakvu dilemu u tom smislu, zovite, a sada vi, izvolite. Izvolite. Halo. Ne, nemamo nikoga, mada mi sveti moja lampica, ali ovog puta je to fake call, ili ti, je tako? Ajmo sad da se mi malo bavimo i nekim drugim... Ima još drugih aspekata voda koji su značajni, a to je da Gradski zavod praktično kontroliše sve centralne vodovode. To je jedan bitan aspekt za sanitarno-higijensko stanje. Čim mi vodu pijemo? Dakle, u Savsku, Bunarsku? Pa, praktično grad Beograd, sam Beograd, znači, koristi vodu većim delom, znači Savsku, to je negde nešto malo više od 50%, a ostatak 48% su podzemne vode iz aluviona upravo Save. Isto to praktično. Tu imamo, jeste, tih pet postrojenja za prečišćavanje tih voda. Jednostavno, voda Beogradskog vodovoda je potpuno higijenski, zdravstveno ispravna i bezbedna. Znači, to mora uvijek da se zna. Ko brine o bezbednosti? Mislim, bukvalno fizičko, znate da živimo u tako užasnom svetu. O samim vodozahvatima, naravno, brine preduzeće koje ima i svoju ustanovu i tu je uvek sa nama zavod, znači koji je referentna ustanova, to jest koji je kontrolni faktor, jer ne smemo nikada da pustimo da onaj koji proizvodi, da oni odgovara za to kako izgleda, to jest da sam kaže da, to je sve kako treba, naravno, ko garantuje, garantujem ja. Ne, garantuje zato republička ustanova koja je tu sa nama i koja kaže da, ovo što su oni ispitali je ispravno. I ono što je važno, evo, mi pijemo sada tu vodu, često se desi, a bili smo svedoci toga, da nekada i flaširana voda je samo voda sa vodovoda na pekamsko vrelo. Ima svega. Pa treba je ovo reći jednostavno, to je zaista jedan jako dobro uređen i kontrolisan sistem. Jer mi svakoga dana, kod nas nema ni znači praznika, ni znači 365 dana se kontroliše voda Beogradskog vodovoda sa svih pogona. Sa rezervoara takođe, znači svih rezervoara koje postoje u toku meseca i sa 100 tačaka na mreži kod, znači praktično potrošača, što je vrlo bitno, mi imamo preko 500 mesečno uzoraka, da ne kažem koliko je to na godišnjem nivou analiziranih uzoraka vode, samo iz Beogradskog. Mi pratimo Obrenovac, Sopot, Mladenovac, Grocku, PKB tamo, znači izdvojeni vodovod. I to su delovi grada koji imaju svoje nezavisne mreže i koji imaju svoje preduzeće za to. Neko se javlja, pa da čujemo ko ovog puta. Izvolite. Halo. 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 Dobar dan. Dobar dan želim. I mi vama. Kako ste? Pa eto, nisam loš. Jeste popili čašu hladne vode? Popio sam čašu hladne vode. E, ne valja, ne valja, mlaka voda se pije. Ne valja. Izivanje se zove, hteo sam samo nešto da popričam sa vama. Ajde. Može li to? Može. Radi se ovome. Gledam juče na televiziji, kaže, parada ponosa počinje 18. septembra. Septembra? Počinje, kaže. Tada je rešeno. Da li može u ovoj Srbiji da se promeni samo ime? Kakav je to ponos tih ljudi, kakav je to, kome je to ponos? Dobro, njima. Neka promene u paradu dokonik, parada nezaposlenih, parada budala, parada ovoga, a ne ponosa. Ne, sečemo, sečemo, ne možemo tako. Sve se ja slažem sa vama do trenutka kad ste krenuli da zalepljujete te, prilepljujete te epitete, nećemo to da radimo. Imate pravo na sopstveno mišljenje i čuli smo konačno vaše mišljenje, ali nemojte to budala ovakav, onako, to ne dolazi u obzir, ni za koga, ni za koga. Dakle, tu je, vrlo smo tu restriktivni. Rekli ste šta mislite, hvala na tome. Tamo sam teo malo popričamo kakva je voda kod vas i tako dalje, ali niste mi dali šansu. Uputstvo za upotrebu ove emisije je sledeće. Svako ima pravo na sopstveno mišljenje i niko nema pravo da nikoga vređa, nikoga ne vređa i nikome da nameće to mišljenje. To ste krenuli vi ovako dosta džonom, zato smo morali da vas prekinemo i tu nema ljuč. Ali evo, možemo da odgovorimo, to je globalno ime celog pokreta iza kog stoji, znači od Prajda. Grad Beograd je pomogao sa svim institucijama sistema da se desi taj skup. I kada god bude prijavljen u skladu sa zakonom i ispune se sve zakonske obaveze, više je svako nego dobrodošao. Ajmo ovako, ajmo za naše gledalce, ako vas to zanima, ja samo sigurno neću da učestvujem, a to je moje mišljenje. Znači, ja ništa sad nisam rekao ružno. Ja tamo neću da učestvujem, ali, Bože moj, ko voli, ako mu to
policija i službe te obezbede da može bezbedno se šeta, šta da radi? Komunalni sistem grada Beograda je tu da pomogne, službe su tu da urade svoj deo posla, evo ja sam učestvovao na svakoj od sada jeste? I održanih i neodržanih parada. Kako izgleda neodržana parada? Dobro, ajde to ćemo drugi put. A što se tiče vode, ajde ovako, kad smo pomenuli, nasmerili smo se svi, ne zna ko to zna, ko ne zna, ali pekamsko vrelo, to vam je epizoda iz Mućki, seksice ga nešto mućkaju sa vodom, flaširaju i onda su se iznenadili kad su u gluvo doba noći bio mrak u sobi. E, nije baš bio mrak jer je ta flašica sa tom vodom počela blago da sveti, nežno žučkasto. E, to je bilo. Dakle, nemojte, ako sumnjate u vodu, ugasite svetlo i ako sveti, vidite u vinču i nosite tamo. Ono što je najvažnije da naši sugrađani znaju, to je da je voda iz Beogradskog vodovoda ispravna za piće. Ne svetli. Ne svetli, sigurno. Ne svetli, a ono što nas sada čeka, jer evo, kreće polako kupališna sezona, kreće leto, polako se već povećava broj naših sugrađana koji idu na gradsko kupalište, na bazene i tu je niz novih izazova. Naravno, uvek se ponašajte u skladu sa svim preporukama koje dobijate i na samom bazenu ili na kupalištu. Znači, obavezna je upotreba dezobarijera, zašto ne samo zbog vas, nego i zbog svih ostalih. Obavezno je tuširanje, obavezno su... Jao, ljudi imaju ta higijena za drugih... Higijena i naravno, mislim, koliko god to sad bilo lepo ili ružno, znači, idu i manja deca i slažem se, to je divno. Ali obavljanje nužde u prostoru koji koriste svi nije preporučljivo, zabranjeno je. Treba reći. Moramo to reći. Moramo to stalno podsjećati jer jednostavno očigledno je da imamo prilike lošeg ponašanja ljudi koji odlaze na ta mesta za javno okupljanje gdje su recimo bazeni u pitanju ili kupališta otvorene itd. Tako da će bezbednost svih prisutni zavisiti upravo od ponašanja istih. Na to moramo stalno da podstičemo i da, upravo što je Darko rekao, to su osnovni postulati kad su bazeni u pitanju gdje je to obezbeđeno. Znači, pre svega, presvlačenje, drugo, uzimanje papuča, kretanje samo u njima, nikakvo sa obućom s kojima smo došli. Prvo tuširanje, prolaz dezobarijere, naravno. Tako je. Pre sauni isto to tuširanje. Jednostavno, moramo se toga, znači... Ima ona... Jednostavno, korištenje toaleta apsolutno i uzdržavanje u slučajevima ako imamo neko infektivno oboljenje, primećujemo da imamo neki zdravstveni problem, ako imamo zaista kontagiozna kožna oboljenja, ako imamo urinarne infekcije, posebno bitno, dijareju, takve neke stvari, onda svakako bolje da se poštedimo i sebe i druge rizika. Kaže narod, nemoj da radiš ono drugome što ne želiš da taj drugi radi tebi i to bi tu negde završili tu priču. Ajmo sada vi. Halo. Halo. Izvolite. Drugi put. Drugi put. Doktore Pajiću, ustala sam i pozdravljam vas i da se zna da je Gradski zavod, odnosno, ne znam, za javno zdravlje, koren našeg života, da nije samo da vodite računa o vodi, nego o celokupnom zdravlju, da nema vas, mi bismo do sada potonuli. A ono za kese, to je bila, čisto je bio revolt. Želim vam da uspešno radite kao i do sada, jer ljudi ne znaju da vi kontrolišete i zdravstvene ustanove i sve redno. Moram da vas pitam nešto. Hvala vam puno. Da vas pitam nešto. Mogu? Mogu da vas pitam nešto? Može nešto, slobodno. U kom ste vi beše kraju? Gde živite? Na Čukarici. Ima li buke na Čukarici? Ima, svega ima, ali mi moramo... Kako vam smeta ta buka? Mi hoćemo u Beograd i trebamo voditi računa tamo gdje vidimo. Odlično, zaključak ste, da. I mnogo se nerviram. Nemojte da nam se nervirate mnogo, sad ćemo pričati malo o buci. Neću. Da ne kažemo buki. Neću da se nerviram, ali kad vidim Darka Glavaša, gospodina, koji o svemu brine, a i ovaj Gradski zavod za zdravstvenu zaštitu. Mi smo imali žuticu, mi smo imali dijareje. Za vreme Černobilja mi smo imali mnogo ozračenih, zahvaljujući njima. I mnogo što šta, ali to naši ljudi ne znaju da trebaju da čuvaju sredinu za našu decu, u ostalom i za nas. Hvala puno i na drugom javljanju. Hvala puno za ovo tešnje. Evo, to je naša lepota našeg jezika je kada... Neskromno rečeno, ali stvarno nam je naša stalna gledateljka u pravu i to je onaj deo koji ne vide naši sugrađani, ali to je...
da nema tih smernica koje dobijamo od zavoda, znači i za upravljanje otpadom, i za upravljanje opasnim materijama i svim ostalim, jer mi na kraju sprovodimo sve po uputstvima koje dobijemo. Kada su dolazili migranti, također smo dobili preporuke od Zavoda za javno zdravlje šta treba da uradimo, kako treba da uradimo. Računajte, preko 100.000 ljudi je prošlo preko naše teritorije. Da, smo imali, znači, to je ogroman izazov. Nismo imali ni jednu bolest. Iako su to ljudi, znači, koji dolaze sa svojom kulturom, sa svojim navikama, sa svojim bakterijama, jer činjenica da se razlikuju bakterije, to jest i virusi i sve ostalo što nosimo, od prostora do prostora. Mi na teritoriji Srbije nismo imali ništa, opet zahvaljujući. Apsolutno, hvala i Darku što je pokrenuo tu temu. Zaista mi i sada redovno obilazimo sva ona mesta gde potencijalno dolaze migranti, iako je to sad smanjeno i značajno manjem broju, mi i dalje pratimo, imamo tim, formiran, sastavljen od specijalista epidemiologa, specijalista higijene i socijalne medicine, koji nedeljno rade, prave izveštaje o tome, brinu se o tome, preko komunalnih službi stalno sarađujemo, da li treba negde cisterna da se postavi ako negde van zone gde postoji neki objekat za vodosnabdevanje i neki drugi aspekti. Mi smo pisali mišljenje šta da se sanitarno-higijensko tu uredi da bi to bilo i adekvatno i da ne ugrožava zdravlje ni tih ljudi, ni našeg naroda. Ono što ugrožava zdravlje takođe je buka o kojoj kretu smo pričali, ali boga mi i čistoća vazduha. I sada gledam da i neko želi da se uključi, pa ajmo sad nekako sve da spakujemo u sljedećih 7-8 minuta koliko je ostalo za ovo druženje. Može. Izvolite i... Ajde prvo gledalac, naravno uvijek. Izvolite. Želim vam prijatan dan. Pozdravljam vas i vaše goste. Hoću samo da kažem da u celoj priči smo samo mi krivi. Ne oni, nego mi. Oni pravilno rade svoj posao, nego mi smo postali velika gospoda. Aha. To je jedno. Gospodina Glavaša bih htjela da pitam, mi u stanu možemo da radimo šta hoćemo. I u kući. Međutim, kad prave, da kažemo, renoviraju šta god, baš gledamo u naše zgradi nešto, počeli su ono permanentno da renoviraju i sad radijator je, da kažemo, onoliki koliki je. Međutim, oni kad ga izvade, oni stave veći. Sad mene interesuje da li to troši više energije i da li onda cela zgrada, da kažemo, stanari više plaćaju, da kažemo, jer on troši više. I htela bi da pitam, ili on je najavio da će od Bežanijske kose, pa televizorke, da prođe onaj, da stave ono malo, da banja ima buke, ono staklo da stave, pa da pitam dokle je to došlo radi buke. Ali baš smo mi sa te strane autoputa, buka je nesnošna, naročito leti da može prozor da se otvori. Hvala puno i veliki pozdrav. Ako treba, stavit ću broj telefona da dođete i da vidite kako se to gradi i šta se radi. Može, naravno. Ostavite broj telefona našoj Ivani, a evo, pričali smo... Prvo moramo jednu stvar važnu da kažemo, ne možemo ni u svom stanu da radimo šta hoćemo. Jer postoji odluka o kućnom redu i o ponašanju u stambenim zgradama. Sve što je u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima smemo da radimo. Ono što nije u skladu sa zakonom ne sme da se radi, tako da to je ono što prvo moramo da kažemo. Onda svako renoviranje u zgradi mora da ima saglasnost stanara koji se nalaze neposredno ispod i iznad i mora da bude prijavljeno nadležnoj opštinskoj inspekciji. Ukoliko nije prijavljeno nadležnoj opštinskoj inspekciji, takvi radovi treba da budu prijavljeni i treba da se stopiraju. Ukoliko bilo ko menja instalacije u stanu koje utiču na celu zgradu, također to ne sme da radi bez uslova preduzeća koje je to postavilo. Ako pričamo ovde o instalacijama koje su za grejanje, to smo i pominjali kada smo imali ovde direktora iz elektrana, a to je niko ne sme da menja raspored i broj grejnih tela bez saglasnosti elektrana, jer to ugrožava ceo sistem snabdevanja zgrade. Da li je tad slabije grejanje? Da. Da li to plaćaju svi stanari? Nažalost, da. I to svi osete ukoliko neko uradi drastičnu izmenu na sistemu. E sad, ono što je bilo poslednje pitanje, a tiče se same postavke ograde uz autoput, znači jedan deo radova će izvesti grad Beograd po najavi gradskog menadžera, a drugi deo radova će izvesti sami Putevi Srbije, jer to jeste put koji pripada Republici, ali je grad odlučio da pomogne u svim tim naporima kako bi se olakšao život sugrađanima koji žive neposredno uz autoput, znači blok 23, 24, blok 28, 30, znači 29, izvinjavam se. Znači blokovi koji se tu nalaze, naravno i ceo ovaj deo uz Genex, kako bi se ta buka, to jest zagađenje bukom, svelo na minimum. Jer buka je jedan od većih stresogenih faktora u našoj sredini, znači na kraju i zakon o sprečavanju buke kaže da svaka buka koja je 40 decibela više od uobičajene, 40 decibela je, da kažemo sad, daleko manje nego sam nivo razgovora koji ovde vodimo u studiju,
izaziva određeni stres, izaziva to zagađenje bukom i utiče na zdravlje, opšte javno zdravlje. Doktore, možemo malo više o tome. Što se tiče buke, evo, dobro je napravio ovaj uvod Darko. Buka jeste jedan od značajnih faktora iz spoljne životne sredine koji utiče na zdravlje i to permanentno, onako pozadinski, to često i ne primetimo, ali jednostavno ne postoji adekvatna adaptacija organizma na buku, to su dokazale studije, jednostavno ona svakako ostavlja određene posljedice i nažalost ipak Beograd je visoko urbanizowana zona i aglomeracija i mi praktično prate se stalno parametri nivoa buke u gradu Beogradu i u prolećnom i u jesenjem ciklusu i praktično možemo reći da su ti nivoji prekoračili dozvoljene vrednosti za određene zone od 10 pa do skoro 20, malo manje od 20 decibela, što je ipak nepovoljna situacija, ali takva situacija vidimo i u Evropskoj uniji gdje se smatra da je više od 25% populacije izloženo buci veće od 65 decibela, što je zaista opterećavajuće. I buka je povezana sa više drugih faktora, može biti udružena sa kofaktorima tako da može izazvati određena oboljevanja, poremeća i ne samo sluha, jer jednostavno ona deluje na centralni nervni sistem, i to na vegetativni nervni sistem koji pokreće mehanizme, podiže krvni pritisak, kardiovaskularni sistem, poremećaj hormonski disbalans, nije naivna i to treba pratiti. Ajde ovako, u sledeće nedelje nastavljamo priču, došli smo do pred sam kraja, ali moramo i velika mi želja da promovišemo broj 1. Molim broj 1, to traje nekih, ovo je duža verzija, 47 sekundi tačno, merio ja. Ajde da vidimo šta to naš Beokom dragi radi za dobrobit svih nas. Svakoga dana prolazimo ulicama Beograda. Nekada mi pronađemo problem. Nekada problem pronađe nas. Nekada jednostavno ne možemo da ih obiđemo. Tada se svi pitamo ko je nadležan. Vaša briga je naš problem. Beokom za pametno rešenje problema. Jeste, idemo u susret ovim novim tehnologijama. Aplikacija Beokom potpuno je besplatna aplikacija, trenutno samo za Android uređaje. Ja očekujem u narednih 30-35 dana da će da ide i za iOS i za Windows, tako da radimo intenzivno na tome da olakšamo našim sugrađanima da prijave sve probleme. Ništa ovde nije, da kažemo, slučajno. Sve je namerno urađeno, znači tu smo da pomognemo, tu smo da izbacimo papirologiju, tu smo da transparentno dava mogućnost sugrađanima da prijave problem. Između ostalog, još je jedna aplikacija u razvoju, aplikacija koja će se baviti mogućnošću da naši sugrađani, naši Beograđani pomognu u donošenju određenih odluka koje se tiču samog funkcionisanja grada Beograda i da za uzvrat dobiju i određene nagrade, određene benefite u gradskom prevozu, u parkiranju, u određenim ustanovama kulture, zoološkom vrtu i sl. Znači, trudimo se da svakog meseca, svake godine ponudimo nešto novo. Krenuli smo polako, Facebook, Twitter, aplikacija, sajt, portal i idemo dalje. Doktore, hvala puno. Hvala na pozivu. Dragan Pajić iz Gradskog zavoda, kratko i jasno. E, sledeće nedelje nastavljamo ovu izuzetno zanimljivu priču uz neke nove pokrivalice, kako mi to kažemo. To je Darko. Hvala vam najlepše. Zvani Glavaš, koga naši sugrađani i sugrađanke posebno jako vole, poštuju. Hvala. I to se nekako da mora zaslužiti to poverenje i to poštovanje. Samo svojim regalačkim ratom. Ajmo to tako da kažemo. I do vesti, a posle 11 sati tu stiže direktor osnovne škole Ivo Andrić, referentne škole u Beogradu Milan Pašić i pričat ćemo naravno o đaci i o školama.